Big Catastrophe. Mi smo Dinamo Zagreb, a ovo je Lukav Čelik. Dobar je. Skino. Čekaj, gdje su mi svi šarafi? 400 samo. Evo, skino. Bravo, špikta. Jeba, teška je guma. Tu je. Ne psujemo. Uj. Polako, nemoj žurti. Koliko je prošlo? 40. Minut, samo. Minut. Koliko da je stani, m***nti. Polako. Ništa, imaš vremena. Jel ima vozi pomoć? Boš novu gumu. Ali ukus ovo, nije ravna. Kako ni? Dobro, nije ručao, pa zato malo ono... Špika, šta kažeš za auto? Auto? Da. Odličan auto. Da. Ne volim baš. Pobjednik dobija. BMW. Čekaj, ali neš popit kavu još sada malo, znaš. Čekaj, napravim posao. Zato što je sad vrijeme za ručak, kad onda kavica. Odmoriš malo i onda opet počneš. Kad se rati, ne priča se. Ovo će biti 2 minute, 100%. Ali grudi, gubi sam jedan šaraf. Zgubio? Da. Ne, ispod tebe. Ne, imaš ovo ovaj ti tu. Ispod tebe. Minuta 55. Znaš šta? Tik tak, tik tak. Ali prvi ima neki kredit. Minus 10 sekundi bar. Stvarno neš kavu? Kavu s mlijekom, latte macchiato. Ajmo. Koliko je? Koje je vrijeme? 2:20. Opa! Skeniram. Evo ti ja. Majko. Udo, slobo izgleda. We got the time. 2:37:44. Okay, dobro, okay. Moraš da pisat. Okay. 2:30. 2:30. 2:30. 2:30. Obala. Da bi ti imao probleme s koljenom. Dajte mu jastuk. O. Let's go. I sad opet vratiti. Ovo je problem. Navikao si na Audi. Znaš šta, ali teška je guma. Navikao na Audi, drugi nema. Brudi, majicu. Pa lijepe gaće, pa šta? Evo, može ovako. Ja nemam pojma, sam ja ovog pogodio. Prvo rukom. Pusti. Gledaj kako radi. Ma brudi polako, pa ne žuri nam se. Pa da radim. Ma. I stil od frendu moj. Daj mi da vidim vrijeme. 2 minute. Ne, mi smo protiv njega, ti možeš... Ma nema šanse, brate, šta je ovo? Nema, odustajem ja. Pa je nije bolje ovo stavio? Ali nije ovo stabilno. Nije on gotovo. Nije. Dobro. Nije pogodio, čekaj. 2 minute. Bravo. Jeve. 2 minute. Bravo. Ovo je plus 10 sekundi. 2:00. Je li tako? Oni odmah buše, pa mogu sam i ja tako. Šta se ga cvrta? Dobro. Umre se. Ali teška je guma. Brate, no to je teško. Čekaj. Jel ja vrijeme ili ti? Ajde, brže. Druži, od mene, čekaj. Da, dođi tu, ja sam odavljeno. Ja nemam auto, ja... Dođi vam.
Vozim taksijom. Ajde. Spremno? I... Čekaj ovo. Opa! Ajde, izvadi, Bože. Bravo. Stavi bubu. Ja sam mislio ovo već teško. Ja sam mislio... Sa patkama, ali ništa. Ajde, Ljubo. Hoće ovo? Bože, dragi. Bravo, Ljubo. Minuta. Stavi tu. Može? Može. Već kom šlim se taj. Znaš kako je teško? Čekaj. Ma najgori sam, ali imam izgovor. Šta? Prvi sam bio i po propisima sam radi. A dobro, zato se smije vježba. Mi nismo. Nema pomoći, no. Ej. Bez pomoći. Vas je cet. Vas je cet. Prvo ga stavi na njega. Čekaj! Jel ima jastik? Hoćeš ti možda kao prvo? E, nisi dobro. Koliko? Nisi. Koliko nisam dobro? Nisi dobro. Dobar je. Čekaj, ne mogu me zezat. Prezoj se. Bolji si je. Jaaa! Bravo. Je li ispod mene? Ne, nije ispod mene, ali ispod mene. Drma. Ko? Ne. Dres. Da. Aha, ja mislim ja pobjedio. Da mu govorim, a... Bravo.